Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež najavljuje da od sledeće godine male preduzetnike širom Srbije očekuje znatno drugačija, pozitivnija poslovna klima. Biće formirano 16 regionalnih privrednih komora i u svakoj od njih mali preduzetnici koji su realno najugroženiji imaće svog zaštitnika. Mnogi od malih preduzetnika ne znaju svoja prava i obaveze, imaju probleme sa lokalnom samoupravom, inspekcijom i poreskom upravom. Uloga tih zaštitnika će biti da ih upoznaju sa svim mogućnostima i pomognu im da reše nevolje. Zaštitnik preduzetnika će imati i preventivnu ulogu. Drugim rečima, zaštitnik preduzetnika će generisati sve probleme koji muče male preduzetnike, a onda će nastojati da ih rešava zajedno sa lokalnom samoupravom. Ukoliko dođe do pravnih problema, privredni zaštitnici će se obratiti ombudsmanu, ali trudit će se da takve situacije preduprede. Za razliku od zaštitnika građana, privredni zaštitnici neće imati ovlašćenja ustanovljena zakonom, ali će svakako doprineti razvitku preduzetništva u Srbiji, kažu u regionalnoj privrednoj komori. Zaštitnici preduzetnika će zapravo biti pomoć privrednicima koji se zapletu u mrežu naše administracije. Sve je to lepo, ali u ovoj priči koja dolazi iz Privredne komore Srbije fali jedan veoma važan podatak. Zaboravili su da kažu da je instituciju zaštitnika preduzetnika osmislila grupa niških preduzetnika. Još preciznije, ideja se začela u glavi Marije Mandić, mlade preduzetnice iz Niša, čija se porodica 4 generacije unazad bavi preduzetništvom. Stariji preduzetnici su joj pomagali, pa su svi zajedno došli i do toga da u jednom trenutku osmisle zakon koji bi tu oblast regulisao. Marija je svojevremeno nama pričala da nije ideja da se ova institucija odmah primenjuje na državnom nivou, već da bi bili zadovoljni da počne, recimo, eksperimentalno samo u Nišu. Ideja će, hvala Bogu, da se primenjuje u celoj državi od 1. januara, ali je Niš po običaju zaboravljen u međuvremenu. Ali, ako je Niš imao ovako sjajnu ideju, imaće i način da u toj prilici zauzme važno mesto. Prema poslednjim najavama, Niš će biti centar zaštitnika preduzetnika za Srbiju. Meni je jako drago, Marija, što je ideja o zaštitniku preduzetnika došla do pred sam cilj. Nije mnogo prošlo od začetka same ideje, pa evo do realizacije. Jeste, upravo ste. Ideja je krenula, u stvari prvi put je plasirana negde 25. 6. juna prošle godine, znači pre godinu i nekoliko meseci smo mi krenuli i jedan ovako ozbiljan i veliki projekat smo doveli pred sam finiš, praktično sve je gotovo, samo je to da od 1.1.2017. godine krenemo, kažemo start i da krenemo u tu realizaciju. Što to znači sve je gotovo? Ceo taj dugačak put koji smo mi eto, u najkraćem mogućem periodu prešli, put od ideje do toga da je eto, u ovom slučaju sa Privrednom komorom Srbije, smo došli do rešenja da u njihovom sastavu bude zaštitnik preduzetnika kao jedna nova usluga Privredne komore. I naravno to se odnosi na sve preduzetnike, to se odnosi na teritoriju Republike Srbije, znači to nije vezano samo za Niš, već u svim gradovima gde Privredna komora ima svoj ogranak, odnosno regionalnu komoru, tamo će biti po jedan naš zaštitnik. Da malo podsjetimo, Marija, naše sugrađane, još više preduzetnike koji imaju muku, mlade preduzetnike, šta sadrži ta ideja? Da se setimo onoga što smo razgovarale pre više meseci, šta je suština ideje zaštitnika preduzetnika? Sama ideja zaštitnika preduzetnika i sama kaže, zaštita preduzetnika od negativnih činioca unutar državnih, lokalnih, nacionalnih institucija. Što znači, Marija, da ima negativnih činilaca? Jeste, nažalost ima ih i ono što, zbog toga je u stvari i cela ova ideja nastala, ali ono što me ohrabruje, to je što svakodnevno, na svakodnevnom nivou ja se susrećem sa preduzetnicima, privrednicima iz različitih branši i ono što me ohrabruje i što me veseli jeste da svi oni koji imaju slične ili čak iste probleme ukazuju na iste
negativne činioce unutar sistema. Što znači da ste u pravu? Što znači da uprave kao uprave dobro rade, ali neki ljudi unutar tog sistema ne poštuju zakon, vladavinu prava, ne poštuju preduzetnika kao vrlo bitnog za naše društvo, za budžet, za čitavu državu, jednostavno. I šta je to ključno, Marija, što ste vi preduzetnici uočili, što vas na tom putu ka preduzetništvu, ka cilju sapliće? Pa eto, to nepoštovanje zakona, to što mi kao preduzetnici nemamo mogućnosti da svoje zakonom zagarantovana prava pred određenim institucijama ostvarimo. Prosto to, dođemo do jednog zida, do blokade, znate da ste u pravu, ne znate vi da ste u pravu, zakon vam kaže da vi ste ispravni, to su odredbe zakona koje vas štite, ali prosto tamo taj neki negativni činilac smatra da vi to ne treba da ostvarite, jer je on to tako rekao, on je na takvoj poziciji i naša privreda stoji. Naši preduzetnici ne ostvaruju profit, naša država ne ostvaruje poreze, odnosno profit od poreza, i mi smo u jednom vakum prostoru. Mi smo samo na jednom stubu gde je bazirano na tome da se kažnjavamo, to se plaćaju takse i to je celokupna komunikacija između nas i mnogih ljudi unutar državnih institucija. Mi zaštitnikom preduzetnika pokušavamo i nadam se uspećemo da sve to promenimo, ili ne sve, ali bar većinu toga, da ljudi zaista shvate šta je ono što puni naš budžet, da zaista shvate da preduzetnik mora da bude jedan uvaženi član društva koji prosto donosi novac u ovu zemlju, i da zbog svega toga mi možemo da živimo, tačnije zbog tog rada možemo da živimo u blagostanju. Ovako mi, mislim, nemamo perspektivu, ni mi, ni naša država. I zato se jako veselim što je to gospodin Vučić, premijer, 2016. godinu proglasio godinom preduzetništva, i nadam se da će još više ta neka strana tih ljudi da krene u tom nekom razmišljenju da se bez nas ne može. I zato i mislim, samo još ovo da dodam pa ćemo na sledeće pitanje, zato i mislim da je ovaj projekat ovako brzo zaživao zbog te godine preduzetništva, jer ipak se stanje svesti kod ljudi menja. Spomenuli ste nekoliko puta taj negativni činilac. Ja imam utisak, čitajući između redova, da je taj negativni činilac čovek. Apsolutno. Nama u suštini samo ljudi i prave probleme. Mi jedni drugima pravimo probleme. Da, to je neki čovek koji je tamo u nekom sistemu, na nekoj poziciji sa kojoj može da odlučuje, sa kojoj može da donosi odluke, da jednostavno naše poslovanje, naši životi, kad kažem naše poslovanje, naše životi, to se bazira na poslovanju i životima naših porodica, jer obično preduzetničke porodice su porodice, preduzetničke firme su firme gde čitave porodice rade, te tako kažem naše poslovanje, a i porodice su u nečijim rukama. I oni, da li je to, ja ne želim da kažem da oni od nas zahtevaju, prosto ne želim da pomislim da je tako, iako možda je tako, da oni zahtevaju neke benefite sa naše strane, što im po zakonu, po poziciji prosto ne pripada, ili žele da stopiraju nas u svakom smislu, zato što smo mi tamo neki preduzetnici kojima je sve lako i oni, mi nismo u sistemu i ne radimo neki određeni posao kao što oni rade. Ja, mislim, dijapazon razloga je širok i ja ne mogu da se stavim na njihovo mesto, da kažem zbog čega oni to rade, ali činjenično stanje je da sve nama probleme pravi čovek. Dakle, zaštitnik preduzetnika bi trebalo sve to da raskrinka. Znate i sami da mnogi ljudi, ti važni neki činioci na pojedinim mestima, naročito u upravama, u inspekcijama, na mestima gde vi završavate posao, vrlo često dolaze preko veze i po političkoj liniji, što će reći da ćete morati da raskrinkate te ljude koji imaju neke privilegije. Prilično hrabar korak, u prilično hrabru stvar ste se upustili. Ovo je naš vapaj, ovo je vapaj preduzetnika za ovakvom institucijom, baš iz tog razloga, zato što mi nemamo mogućnosti da dođemo do tih nekih ljudi. Zato i mislim da je neophodno da lokalna samouprava radi u interesu preduzetnika, da, eto, gospodin gradonačelnik kao prvi čovek grada, koji je to i na najvišoj poziciji, svim ostalim načelnicima uprava, direktorima,
direktorima da do znanja da je to, kolika je bitnost da zaštitnik preduzetnika zaživi i da oni ne stvaraju otpor u rešavanju problema, već da zajedničkim snagama rešavamo sve, nećemo rešiti sve, ali bar veći deo problema da... I krupnije probleme. I krupnije probleme, naravno, mislim svakom preduzetniku je njegov problem najveći, ali trudit ćemo se da izađemo svima u susret i da prosto vratimo veru u to da ako ste preduzetnik, bavite se pošteno tim radom, plaćate državi porez, poštujete zakon, da za vas nema zime, nemate stresove u tom nekom smislu, da li će neko da dođe ili jednostavno da li će neku vašu predstavku baciti u neku fioku, a vama je vrlo bitna, ili radite izvoz, ili proizvodnju, ili prehranu, ili hiljadu tih nekih drugih stvari koje zbog vremena ne mogu da čekaju. Prosto novac kod nas preduzetnika, ako se ne okreće, on gubi vrednost. Sada ja pitam zašto se preduzetnici nisu obraćali zaštitniku građana, zar nije mogao zaštitnik građana da im pomogne u takvim situacijama? To je bilo pitanje, puno puta sam čula to pitanje do sad. Zaštitnik građana je zaštitnik svih građana i to je činjenica, da li su to pravna, fizička lica, ali prosto mislim da nije imao toliko vremena i možda čak i sluha da se bavi konkretno problemima preduzetnika. Zbog toga mislim da i zbog toga smatram ja lično i sa mojim ličnim problemima i problemima svojih kolega da nam je potrebna ovakva institucija, odnosno da li je to sektor, služba za zaštitu preduzetničkih prava i interesa, koja će raditi eto taj medijacijski deo, a u tom kao poslednja instanca, kao ono što ja zaista kažem nepopularan deo, jeste ta podnošenje tužbe protiv NN negativnih činioca unutar institucija od strane zaštitnika građana, jer je on jedini koji ima zakon po kome postupa. E sada, ja znam da se ta ideja dobrim delom začela u vašoj glavi, vi ste prilično mladi. Kako se ta ideja rodila? Šta vas je to iznerviralo? O šta ste se vi to sapleli? Koji je to problem bio da krenete da razmišljate o tome? Pa ovako, ja možda jesam mlada po kalendaru, ali sam u poslu dugo, jer opet se vraćam na to da u našim porodicama preduzetnika deca već sa 14-15 godina mora da rade. To je nešto prirodna stvar, jer nema ko drugi. Živi se izuzetno brzo i da bismo išli u korak sa promenama, nije bitno koja je delatnost u pitanju, mi od malih noga nas roditelji uključuju, te tako ja, iako sam mlada po kalendaru, ja imam dug ovako radni staž i u celokupnom poslovanju ja sam videla, eto, bazirat ću se sad na lokalnu samoupravu, pošto ajde, to nam je najbliže, da tu ima mnogo tih nepravilnosti unutar sistema koji mogu da se reše vrlo jednostavno, da mi odahnemo, da nemamo probleme, da dolaze novi investitori, da se ljudi opuštaju u nova poslovanja, da dobijamo nove mlade preduzetnike i zbog toga sam, i naravno zbog svojih ličnih problema koje isto tako nisam mogla da ostvarim pred određenim institucijama, nego to je moralo po sudovima, pa prvi stepen, pa drugi, mi dobijemo na kraju sve to, ali džaba, prođe mnogo vremena, da, a vreme je novac, prođe, dosta novca se izgubi, živaca i tako dalje, tako dalje. Znači, zbog svih tih problema ja sam došla, nažalost, mislim, ili na sreću, kako se uzme, zbog problema, nažalost, ali iz toga izlazi ovo kao nešto dobro, da se ovakva jedna institucija oformi. I izuzetno sam srećna što na prvi takt, kada sam se obraćala ljudima, svi su rekli da, to je prava stvar, to moramo, kao i što smo već pričale, još i na biznis forumu na Kuponiku od strane ministara, premijera, preduzetnika iz Beograda, Novog Sada, svi su rekli to moramo da podržimo. I evo, hvala im, donekle smo stigli. Marija, šta vas je najviše iznerviralo? Mene to sada zanima. Čoveku se uvek u jednom određenom trenutku i određenoj situaciji prelomi u glavi i kaže, e pa sad ću da okrenem drugi list, ja više neću ovako da radim. Pa ja sam po prirodi jako pravdoljubiva.
i kada vidim da toga nema, onda mene to strašno boli. Ja sam baš iz toga videla nepravdu koja me je navela na to da moramo da nađemo, da se izmestimo, što bi rekli, iz te kutije u kojoj smo, da sagledamo svet malo šire i da nađemo rešenje za probleme naše lične i probleme ljudi koji su nama slični. Naravno, jedan čovek ne može sve to da gura, što bi se reklo, na ovim prostorima. Jeste li imali podršku u lokalnoj zajednici? Jeste, apsolutno imala sam, pošto sam ja to prvi put predstavila na sastanku koji je bio na poziv pravnog odbora Srpske napredne stranke, gospodina Srđana Aleksića, on je advokat. Oni su prvi bili ti koji su prepoznali to i dali mi onako zdušnu podršku da krenemo i medijski i na svaki drugi način da bismo stigli do ovde gde smo sada. Naravno i mnogi drugi ljudi, što pozicija, što opozicija, vrlo je bitno, su podržali. Vrlo je bitno da kažem to da je zaštitnik preduzetnika zamišljen i samo kao takav, kao nestranačka ličnost. Baš zbog objektivnosti u sagledavanju i problema i institucija sa druge strane. I sad mi olako pričamo o svemu ovome i ko je podržao i kako je bilo i gde se rodila ideja. Igrom slučaja nas dve smo u nekoliko navrata o ovoj temi razgovarale i ja znam, i zato bih volela da malo progovorimo o tome jer se ova emisija zove sasvim drugog ugla. Šta je bilo iz tog sasvim drugog ugla kada je ovako mlada Marija otišla na forum, gde beše, biznis forum, je li tako? Kako ste se snašli tamo? Vi spominjete ministre, premijera Vučića, znači da ste vi s njima kontaktirali? Da, jeste. Ja sam bila u tom, mislim, sistemu, naravno u svoju lično finansiranje, kotizaciju, boravka tamo. Ja sam preko flajera zaštitnik preduzetnika. Ste li videli šansu da vi možete sada tamo nešto, svi su oni na okupu. Zašto ste otišli? Ja sam sa ubeđenjem da tim ljudima, jer su oni nama jako daleko, oni su samo 240 km od nas, ali su oni mnogo, mnogo, mnogo dalje u razmišljenju od nas, od tih 240 km. Ja sam znala da ja moram ovakvu stvar njima lično da predočim i da im kažem. Ova jedna anegdota je ta da ja sam tamo bila sa svojim rođenim bratom, koji je inače moja najveća podrška, i on je meni na štoperici merio da ja sve to što treba da kažem za zaštitnika preduzetnika kažem u jednom minutu. Baš iz razloga da su tamo bitni ljudi koji ne su... Ne mogu da slušaju. Da, oni ne mogu da slušaju i mi smo to odradili onako kako treba. Ja sam svakom od njih, prvo ja sam te flajere podelila gde se u samoj toj masi, to je 800 ljudi, to je zaista puno ljudi, imala sam neki pravac na koga ciljam. Mislim, nije meni bilo bitno da svih 800 ljudi upoznam, ali oni koji odlučuju o tome, ljudi iz privrede, iz ekonomije, iz vrha vlasti, da ih uputim u sve to. I oni čim su dobili flyer, onda su me pitali, onda su krenula, mislim, onako, to već ide sada samo od sebe, pitanja ko, šta, ko stoji iza toga, kako sam došla na tu ideju, i eto, ljudi su mi ponudili, sam i Siniša Mali mi je rekao, kao i ministar, Marija, dođite u Beograd da to realizujemo tamo. Ja sam rekla, znate šta, ja sam iz Niša, ja bih voljela ova ideja u Nišu, i ovakve probleme imaju preduzetnici u Nišu. Ja ne znam da li u Beogradu imaju takve probleme. Ajmo da to rešimo na lokalu. Prosto njima je bilo čudno što sam ja jedna od retkih koja se to pružala neka šansa da napredujem u tom nekom pogledu, međutim ja sam žela da to ipak ostane ovde, pa da, naravno, naš model damo i u Beogradu, i Novom Sadu, i Kragujevcu, i Kruševcu, i svim drugim gradovima, ali da to bude tu gde smo odakle krenulo. Neće moći da ostane ovde? Uz moj veliki trud i napor došli smo do zajedničkog dogovora da centar zaštitnika preduzetnika bude u Nišu, odnosno u Privrednoj komori Srbije, regionalno odeljenje Niš. S obzirom da i zaštitnik građana Saša Janković komentariše ovih dana, eto, imat ćemo isto ovo što ste vi rekli, od 1. januara 2017. preduzetnici će dobiti zaštitnika preduzetnika. Ja se nadam da on to misli na nas. Ja se nadam da mislim, s obzirom da je to naša ideja, da je inicijativa iz Niša u saradnji sa Privrednom komorom, da je zaštitnik građana kao jedna kaznena mera, samo poslednji korak u sprovođenju
ovog našeg zaštitnika preduzetnika. Tako da ja se zaista verujem da je on na nas i mislio, na tog zaštitnika preduzetnika u sistemu Privredne komore. Mi smo pričali, ja prvi put kada sam govorila o zaštitniku preduzetnika, ja sam ga videla kao zasebnu instituciju. Da bi to bilo zasebna institucija, on mora imati svoj zakon, podzakonska akta, naravno na osnovu kojih postupa. Da bismo izborili taj zakon i ta podzakonska akta, potrebna je procedura kroz Skupštinu, znači jedan vremenski period od 3 do 5 godina, što je za svakog preduzetnika, pogotovo preduzetnika u problemu, izuzetno dugačak vremenski period. Zbog toga smo mi shvatili trenutnu mogućnost u Privrednoj komori, koji su, eto, ljudi zaista i njihov predsednik Marko Čadež je to zdušno podržao od prvog trenutka kada smo se videli, pošto sam i njega upoznala na biznis forumu na Kopaoniku. On je tada onako rekao da ovo je super, da li bi ti to želela da radimo iz komore. Ja sam rekla ajde da sednemo pa ćemo da vidimo. Već naredne nedelje je mene iz njegovog protokola su me zvali, otišla sam na sastanak i tako je sve krenulo. To praktično znači da od 1. januara naredne godine mi ćemo ovde u Privrednoj komori u Nišu imati zaštitnika preduzetnika. Da, mi ćemo u Nišu, kao i u svim drugim centrima na teritoriji Republike Srbije, imati zaštitnika preduzetnika, a ja kao eto idejni tvorac, ja ću biti taj koordinator za čitavu teritoriju naše zemlje. Mnogo je mladih ljudi u Nišu koji žele da se bave preduzetništvom. Ja ovih dana sa nekima od njih razgovaram i svi imaju probleme i svi kažu to je čudo jedno kada kreneš, saplićeš se na svakom drugom koraku. E sada, od 1. januara, šta će se za njih promeniti? Ja se nadam da mnogo toga. Prva stvar, mislim da ćemo stvoriti tu neku sigurnost da oni koji imaju viziju, ideju, pa čak i sredstva, dođu i kažu, znate, mi želimo da gajimo jagode, uputite nas da Privredna komora uputi te mlade ljude u sektor koji se bavi poljoprivredom, idemo oni kažu, znate, treba vam taj standard, ako žele da rade recimo po standardizaciji, potreba vam je taj standard, ti plastenici, znači toliko novca, to se tada radi, imate obuke, imate seminare, naravno to sve mora da ide preko Privredne komore i ljudi moraju biti članovi, jer to je praktično svuda u svetu tako, bez članstva ne možete, vas nema. Jer troje, četvoro, petoro ljudi kada se ujedine, oni mogu da plasiraju svoju robu i na inostrana tržišta, ne mora da to bude bazirano samo ovde kod nas. A ako ste sami kao jedinka, prosto to je nemoguće. Mislim, to nisam rekla ja, to su rekli neki mnogo, mnogo uspešniji ljudi od mene. Tako da preko Privredne komore smatram da će moći da se informišu o tome šta im je potrebno, pa sve do onih najsitnijih detalja što bi se reklo kako se podnose određene poreske prijave, ove prijave, one prijave, sve što im je neophodno za njihovo poslovanje. Što naravno neće sve raditi zaštitnik preduzetnika, jer je to prosto nemoguće, ali znači Privredna komora kao jedna ozbiljna institucija će dati jednu maksimalnu podršku mladim preduzetnicima i novim preduzetnicima. Ne mora da budu mladi, ali važno je da su novi. I naravno očuvanje onih već postojećih i uvećanje postojećih preduzetnika. Moram da vas pitam pred kraj ovog razgovora, s obzirom da rekao ste malo čas preduzetnička porodica i sva preduzetnička deca postanu to isto i negde od 14. 15. godine počnu da rade, je li teško biti preduzetnik, je li teško postati preduzetnik u ovim našim uslovima, kakvi jesu, i da li mladi mogu i smeju da se upuste u sve to, iako država stalno poziva mlade, to je šansa, tako treba, ovako bi moralo. Znate kako, ono što se kaže, ako pitate lekara koji je najteži posao, on će reći doktorski, ako pitate vas, vi ćete reći novinarski, naravno. Kada pitate mene, ja ću reći da, preduzetnički posao je najteža delatnost, tu imate problem sa rizikom, tu imate jer dve loše poslovne odluke, vi izgubite kapital, na početku ste, morate iznova, imate problem sa institucijama, sa državom, imate problem sa kupcima, sa inostranstvom u slučaju da plasirate robu i tako imate bezbroj problema. A da li i odakle meni hrabrosti, da li mladi ljudi treba da se upute u sve to, da, smatram da treba,
i eto, ja sam neki primer, nadam se da ću biti neki primer mladima da treba svoju ideju da sprovedu na način, to je ono najteže, ali oni su posle najsrećniji i najzadovoljniji, zato ovom prilikom pozivam sve mlade, nove preduzetnike sa idejama, sa problemima da dođu, eto, od 1.1. u Privrednu komoru, a do 1.1. mogu i meni da se obrate i na mail i na telefon, da zajedničkim snagama pravimo jedan ambijent koji će da stvori dobru osnovu i sigurnost za poslovanje dece, naše dece. A da bismo ih ohrabrile, nas dve, mi sve vreme govorimo o problemima i o načinu na koji treba problemi da se prevaziđu. Šta je dobra strana preduzetništva? Mora da postoji neka dobra strana. Jeste, dobra strana je ta što nemate radno vreme. Radite 24 sata dnevno. Ne, sad šalim na stranu, da, mislim, između ostalog dobro i to. To je jednostavno jedna divna profesija, branša. Ja sam iz, moji roditelji su u tekstilu, 35 godina bili, brati i ja smo sada malo u nekretninama. Sve to zato što su to neki novi naboji, neki rizici, onda kada shvatite da ste uradili dobru procenu, to je onda za vas, za vaš lični uspeh jako dobro, srećni ste, daje vam jednu onako pozitivnu notu da se borite dalje. Ima puno tih dobrih razloga zašto preduzetnici, zašto mlad čovjek treba da bude preduzetnik. Prvo, eto, jedna od osnovnih stvari jeste da svoju ideju koja mu je negde u glavi može da sprovede na način da bude društveno koristan i da drugim ljudima bude primer. Koliko uspeh zavisi od pojedinca, odnosno od tog mladog preduzetnika? Nikada ni za jedan uspeh nije zaslužen samo jedan čovek, možda je jedan čovek istorna figura, ali potpora je mnogo dublja i šira od onoga što se vidi. Tako da smatram da jedan čovek ne može ništa da uradi, osim za sebe lično, kao što smo eto pričali o tim negativnim činiocima, ja smatram da su oni usamljeni i nadam se da će tako i biti nadalje. I da ćemo ih iskoreniti. Jeste vi zadovoljni? Ja sam prezadovoljna. Ja sam prezadovoljna zato što to ide nekim svojim tokom. Naravno, taj moj zaštitnik od prvog trenutka kako sam ga zamislila do danas preživao je mnogo promjena, ali i sa ovim promjenama ja sam zadovoljna. I nadam se da će biti sve bolje i bolje. Poslovni ambijent se definitivno mora menjati, jer bi grad uskoro lako mogao da ostane bez svakog ko je u stanju da pronađe bilo kakav posao van zemlje. Pažnja mora biti usmerena ka domaćim preduzetnicima koji su zapostavljeni u odnosu na inostrane. Niš prednjači u tom negativnom trendu. Dok u Beogradu postoje 862 privredna subjekta, u Vojvodini 644, a u jugoistočnoj Srbiji 443, ovde ih je samo 131. Privredni ambijent u našem gradu je, slobodno se može reći, nikakav. Gasi se veliki broj firmi, a mladima u takvom okruženju na pamet ne pada da pokrenu sopstveni biznis. Da apsurd bude još veći, Niš je univerzitetski grad, treći po broju stanovnika, a 70. po primanjima. Čak i te strane investicije ređe svraćaju u Niš, što znači da ljudi nemaju gde da se zaposle, što opet znači da žive bedno i tavore u okruženju bez perspektive. Čak i kada se osmele da krenu, ideje mladih Nišlija propadaju između ostalog i zbog toga što se odobrenja izdaju isključivo u Beogradu. Zato je zaštitnik preduzetnika spas u poslednji čas i treba što pre da zaživi kako se ne bi gubilo vreme, jer mladi gledajući nas ne žele da žive istim životom i godinama čekaju bolje sutra. Treba im pomoći da se osmele, treba im olakšati put, a ako već sami žele da nešto urade, makar im se treba skloniti s puta i ne smetati im.